pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal, dobrodošli u još jedan novi video. Eto, u današnjem videu pokazat ću vam još jedan bežični miš koji sam kupio pre nekih godinu dana, a možda i jače, na Temu. Radi se inače o običnom bežičnom mišu koji ima dva režima rada, znači može da radi preko kabla, može da radi i kao bežični miš. Ima ugrađenu bateriju koja traje jako dugo, znači ja sam ga koristio neko vreme čak i za streamovanje, znači za igranje igrice, za gaming, a sada ga prvenstveno koristim na svom laptopu gde radim razne stvari i naravno između toga i video editing. Miš košta nekih 1300-1400 dinara, znači jeftin je, a isplativ. Jednostavno ja ne ludim za tim nekim markama Razer ili tipa neke druge marke Logitech. Ti miševi su jako skupi, a u stvari po meni dobijete miš po miš. Znači ja bar ne umem da primetim neku bog zna kakvu razliku. Po meni to su jednostavno samo marke, tako da ima naravno mnogo kvalitetnih miševa koji su naravno i skupi. Na primjer oni Logitech, neki kvalitetni bežični miševi su i po 18.000 dinara. Tu je Red Dragon koji je ponudio miš koji ima ove brojeve sa tastature na njemu. Ja se razmišljam da kupim inače taj miš, on nije bežični, ali je onako nekako dosta simpatičan i dosta je to funkcionalno sa tim brojevima, dugmićima direktno na njemu, onako sa strane, kako da vam kažem. A ja ću vam sada pokazati ovaj miš koji sam kupio sa Temu. I evo ga miš, znači ne dobijate naravno bog zna šta u tom pakovanju. Dobijete jednostavno miš koji ima klasične dugmiće, ova dva sa strane, i imamo ovo podešavanje, osjetljivost miša, naravno točkić i dva levi klik i desni klik. Sa druge strane kada okrenete, znači ovo je mesto gde nalazite USB priključak i naravno dobijate jedan ovako kablić za punjenje USB-C. Ovo dugmence ovde sa strane je odabir osvetljenja, a ovde imate jedan sleep mod, znači ukoliko miš ne dirate dugo on će se ugasiti, kada ga naravno dodirnete pali se, imate off za isključenje i imate uključenje, znači on. Evo vidite kako on radi. Znači ova trenutna sijalica koja sada trepuće sa prednje strane, trepuće zato što miš nije povezan. Kada se poveže ona se ugasi i to je to. Ukoliko se pak ona upali i počne isto ovako da trepće, iako je povezano, to znači da je se miš ispraznio. Sada, kao što rekoh, ovo je osjetljivost. Evo vidite, ukoliko ne dirate miš on će se isključiti. Naravno kada pogledate s ove strane, unutra vidjet ćete kroz ove rupice da sija i ovaj znak miša, znači njegov logo. Sa strane klasično imate ova dva dugmenceta, tako da eto, moje neko iskustvo jeste da je ovo dobar miš, poprilično je onako težak, znači nije lagan kao ovaj RGB miš koji sam isto poručio sa Temua, znači recenziju ovog miša ste vidjeli, tako da nije, ovaj malo većih dimenzija, bolje leže u ruku i po meni bolje radi. Znači ovaj miš koji imamo ovde sa RGB punjačem, on je nekako dosta lakši i manjih dimenzija za moju ruku, ali služi meni za gaming. Dok na primjer ovo je već malo ozbiljnija varijanta. Zbog pre svega dimenzija, jer su meni šake malo veće, tako da ovaj miš mi je nekako onako udobniji kad ga onako uhvatim. Tako da
Evo vidite, ja imam samo pozitivno iskustvo, dakle ovaj miš slobodno kupite sa Temua, koristite ga za gaming, za bilo kakve poslove, znači za kancelariju, možete da ga koristite za poslove i naravno ja ga koristim za editing, znači na svom laptopu. Brzo se i lako povezuje, znači pogotovo na laptopu ide ovaj USB sa strane i to je to, miš radi. Kako se povezuje? Napunjač, evo ga, sa prednje strane, ovaj prednji indikator, vidite, se pali i to je to, kada se on ugasi, miš je pun. Tako da idemo na jedan test u igrici. Evo nas u jednoj igrici. Namerno sam ušao u ovakvu neku strategiju, čisto da, jer se naravno tu miševi najviše koriste. Pa ćemo da odaberemo nekog, evo ovako, bez veze protivnika, samo da krenemo malo da igramo. Evo ga, igrica kreće. Znači u ovoj igrici vi praktično samo miši koristite i evo ga, radimo, opa. Ne možemo, čekamo da dođe još jedno bagerče. Znači kao što vidite, za sada, evo, miš radi sve super, znači nema nikakvih problema. Kažem vam da je on malo većih dimenzija i da bolje leže u ruku od ovog drugog bežičnog koji imam. Evo ga, znači gradimo malo bazu. Evo, znači sve radi kako treba, a što ne bi radilo, jel da? Znači radi super, eto za male pare možete uzeti dobar miš. Ja stvarno ne razumem ljude koji daju 18.000 za te miševe, znači ja pravimo nasumično. Evo ga, sad ćemo ovoga da pomerimo, pa ćemo lepo opet ovdje nešto kao da gradimo, pa evo možemo da kupimo neke vojnike, da napravimo. Znači miš potpuno normalno radi. Evo ga, pravimo još malo. Evo ga, sad i odavde možemo da nešto napravimo, da vidimo, evo pomeramo malo ove vojnike. Znači radi miš potpuno normalno, ima dobar odziv, tako da sve je to, znači, odlično. Sad ćemo da izađemo, sad ćemo da idemo na surrender, da predamo partiju i to je to. You are noob. Ništa ljudi, eto još jedno pozitivno iskustvo sam htio da vam prenesem sa Temua. Jednostavno ovaj miš koristim više od godinu dana, znači kako ga koristim na laptopu, tako sam ga pre toga koristio za gaming streamove. Bilo je tu nekoliko streamova gde sam ja imao live-ove i nekoliko live-ova po 3-4 sata koji su trajali i mišu se još nije bila istrošila baterija, tako da i baterija je, eto, prava stvar. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, bacite like i sub, pa se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!